Čestitke Nole na plasmanu u polufinale. Rekao si u ovim intervjuima, život prosto mora da ide dalje. Evo, dva meča si odigrao umeđu vremenu. Nećemo da pričamo o tome šta se desilo, već šta te očekuje. Kako si zadovoljan tenisom i recimo šta očekuješ od tog duela sa Berdihom? Pa s obzirom na okolnosti koje su me zatekle u poslednje dva dana, mislim da ne trebam da budem prezadovoljan što sam ušao u polufinale. I uopšte trebam da budem srećan što sam izašao na teren i što sam odigrao, jer zaista do poslednjeg trenutka nisam znao. Takve vesti kada primite, ni jedan trenutak nije dobar trenutak. Pogotovo za vreme ovako bitnog turnira, ali život ide dalje. Naravno, ja se svog dede sećam. Ostaju mi najlepša sećanja, ja znam da je on i dalje ovde duhom i da bi on želeo da ja nastavim da igram i tako da ću eto dati sve od sebe da nastavim u dobrom ritmu i sutra pružim svoj maksimum. Koliko si ti zadovoljan onim što si prikazao u ovim mečima danas, ne mogu da kažem oscilacija, ali videlo se prosto da kada je prosto glava tu u igri potpuno, da se gemovi osvajaju relativno lako. A da, to je sad najveći zadatak za mene sutra, verujem, da prevaziđem samog sebe u glavi, da ostanem jak psihički, da pokušam da održim taj kontinuitet, koncentraciji i da nemam puno oscilacija. Danas i juče je bilo evidentno da sam imao svoje uspone i padove i to onako izražene u igri, ali dobro, mislim, pod okolnostima, kažem, to je možda i normalno očekivati, ali eto, kažem, daću sve od sebe da sutra bude drugačije. I samo za kraj, Đole, danas stigao Marko, je tu, koliko se to znači? Pa puno mi znači, mislim, i puno njima znači da ošte budu, da budu ovde i da budemo svi zajedno i zaista u ovako teškim trenucima kada izgubite neku tako bliskog čovjeka koji je igrao veliku ulogu u vašim životima,